ima više gume nego plastike, to mi se dopada. Ovde smo primenili, drugari, morali smo, ovaj ventilator ne može da se nakače klasično sa ovim, pa smo primenili takvu taktiku da ne bi proburazili ovaj duži šraf saće, pa smo stavili distancer, sva sreća da sam imao i sve ostalo. Uglavnom, pozicionirali smo ga dobro, sad ćemo da montiramo i pumpu unutra i bukvalno ubacujemo sve unutra. Ova je maksimalno pomeren levo, tako da sad ovde idu distanceri i sve ostalo. I ovde će doći negde konektori tu, tako da ćemo da baziramo sistem na taj deo tu, za razliku smo preišli i sa donje strane. Uglavnom, to je ta operacija, bacamo se na montažu pumpe ovde i ovoga unutra. Lagano, ali sigurno hardver ide unutra. Otprilike smo izrutovali kuda ćemo i šta ćemo, napravit ćemo ovaj put malo drugačiji, neki rut malo interesantniji. Ovaj, uglavnom sledi lepi kadrovi, bacamo zadnju akciju, MB ubačeno, sve je tu, pa će ići tako tu negde, tako Nemke? Kako to Nemke pedantno radi, a? Veri kraj prvog dana, bukvalno smo postavili rut, mrtvi smo, umorni, sve je kako treba. Sutra kreće montaža blok, prvo ćemo raditi kabliranje, nijem ko će to vremena da nam oduzme, pa montaža grafičke karte, pa onda lagano da se pripremi sve kabliranje, će sve da se zatvori i tek onda radimo cevke, tako da... Ma bit će kopuce. Ma da, za sad smo sve lepo izgotovali, znamo malo drugačiji rut, zadovoljan sam kako izgleda, imamo još dosta posla, ali ono, bit će gotovo sve do nedelje, lagano, ali sigurno. Idemo da odmaramo, pa se vidimo sutra.
drugari, drugi dan, odrađeno već dosta posla. Rešavamo kavliće, to uglavnom uvek radi i pravi dosta problema, jer treba to sve, jel te, sve lepo srediti i provući. Odradili smo to na prednjoj strani, tamo gde je hardware, stavili smo grafiku i sada ovaj stavi srednje strane, treba to lepo utegnuti, stisnuti vezicama. Uglavnom i do 100 vezica zna da ode na jedan ovakav projekat. Sad to radimo u sljedećih sat dva vremena da se to lepo sve utegne i vidjet ćemo kakav je deo dana, već smo potrošili nekih, koliko je, boga mi ja, znači ovaj četvrti sat rada danas. Tako da vidjet ćemo da ćemo da ostavimo za sutra cevi da budemo odmorni ili to, ali mislim morat ćemo danas da pokušamo, uglavnom nemam pojma. Idemo pa kako se bude, evo Nemke mi se nervira. Nemke! Ne nervira mi se Nemke, baca mi vezice tu skupa roba. Sve u svemu, bacamo se dalje na posao i vi to pratite sve u timelapsu. Više, uspjeli smo da to organizujemo, da izgleda ovako clean. Dobro je ovo kućište što ima ove poklopce, inače bi to bila patnja. Da ne otvorimo, da se hvalimo kako je iza, ali možemo to i da uradimo, da je sve to kako fino i Bog zapoveda. Sređeno najbolje što može, s obzirom da ima brdo ovih kablića koji su kakvi god da jesu. Uglavnom, dobra stvar kod ovo kućište su te maske, sakriveno, SSD, sve dobije se nekako stealth izgled, s obzirom da i s ove strane ima staklo. Nemke, bacamo se na cevke, a? Da, ono zanimljivije. Da, ono sve je tamo spremno, ja sam to organizovao među vremenu, sad se bacamo na cevke, pa da vidimo kako nam to ide danas.
Jel ga čepaš, Nemke? Čepam ga. Čepa ga, Nemke. Da, ima, ima prstiće za čepanje, vidi. Si se umorio za danas, jesi? Nijes. Kako nisi? Mogu još tri komada. Folirant, bre. Ništa ne radi, zajebava. Kraj današnjeg dana, završili smo, napunili smo sistem. Sad to ostaje da se istestira, da se vidi. I sutra se pripremi za klijenta. Uglavnom, već je kasno, već smo umorni. Završavamo celu ovu priču, napravljeno je sve što treba. Sistem je napunjen. Evo, vidiš kako, već trokiram. To je to, idemo u proveru, dajemo klijentu sutra i to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Do sledećeg viđenja. Vidimo se, a vi gledate naravno završne snimke ovog fenomenalnog kompjutera koji izlazi iz naše radionice za naše drage klijente. Ćao!